Šta bi se sve u Srbiji moglo do proleća? Smanjenje otpada na ulicama, više zelenih površina, manje gladnih, više pravde. A kad smo kod pravde, jedna od glavnih tema sa tog menija je promena izbornih uslova. Mogu li procvetati taman pred lokalne izbore? Ako imamo u vidu ono što smo viđali do sada, dosadašnje iskustvo, teško da će doći do promene izbornih uslova, pre svega zbog toga što ne postoji politička volja u vladajućoj koaliciji, vladajućoj stranci da se izborni uslovi promene, jer im ovakvi uslovi kakve smo imali i do sada najviše i odgovaraju. Ovaj režim je autoritarni, on neće nikad dobrovoljno dozvoliti da se nešto poboljša drastično kad su u pitanju izborni uslovi, tako da ja ne polažem mnogo nade u to da će Aleksandar Vučić pasti zato što će se poboljšati izborni uslovi. Ja mislim da vlast mora da se sruši na izborima kakvi god da su izborni uslovi. Ni 5. oktobra nisu bili ni malo bolje šta više, pa je Slobodan Milošević pao. Što nikako nije razlog da opozicija prestane da insistira na boljim izbornim uslovima, dodaju naši sagovornici. Srbija protiv nasilja jeste dobitna kombinacija. Dakle, tu su manje više okupljeni svi iz opozicije koji prosto naginju ka demokratskom društvenom uređenju. Nema dok je ovakva situacija prilično vanredna, nema mnogo smisla da se oni rasture. Izborni uslovi su jedan od važnih elemenata demokratije, te je važan i pritisak građana, dodaju naši sagovornici. Videli smo da je prethodno, kada smo imali masovne proteste na ulicama, neke stvari su se pomerale. Mora da se pokaže jaka snaga, unutrašnja snaga, dakle na unutrašnjem političkom planu mora i opozicija i drugi segmenti društva, dakle i civilno društvo i mediji i svi ostali morali bi da deluju prilično usaglašeno, da se stvori neka vrsta sinergije da bi moglo da se, opet kažem, ograničeno da se poboljšaju stvari. S obzirom na to da ne postoje uslovi za demokratski i neposredan dijalog vlasti i opozicije, potrebno je uključiti posrednika, smatraju iz Demostata. Neko iz međunarodne zajednice, da li Evropski parlament, OEBS, ODIR, i ono što bi u ovom slučaju trebalo da bude drugačije jeste da sada taj međunarodni posrednik koji je učestvovao u pregovorima bude i neko ko će da nadgleda da li će ono što je dogovoreno biti i ispunjeno. Izborni uslovi se pogoršavaju neprestano 2012. Sad su dostigli, pa ako ne dno, onda blizu smo dna svakako, tako da bi baš bilo čudo da se nešto ozbiljno desi, a opet ne bi bilo prvi put, jel te, da se čuda dešavaju u političkom životu u Srbiji. Irena Štikovac, Televizija Nova.